govori svekrva snahi na venčanju. Kćeri, nije ti baš nešto lepa ta venčanica? E pa svekrvo, sledeća će biti lepša. Zaustavlja se automobil u blizini škole. Čovek otvara prozor i pita Pericu. E mali, gde se nalazi apoteka? I neću da ti kažem. O, je li to kućno vaspitanje? E, da znaš, takav nikad nećeš otići u raj. Nećeš niti u apoteku. Burazeru, u alkoholu mora da ima ženskih hormona. Jer ja, kad previše popijem, nemam pojma da vozim automobil. Aj, samo pričam gluposti. Ovu demokratiju sigurno je izmislio neki političar. Naučnik bi prvo napravio eksperiment s miševima. Posvađali se muž i žena. I u jednom trenutku muž besno izlazi iz stana, zalupi vratima i ode. U tom trenutku ona otvara prozor i dovikuje. Ne možeš ti toliko da zalupiš vratima koliko ja mogu da presalim ručak. Vraća se političar kući i obasipa suprugu poljupcima. Draga, sve je gotovo, izabran sam. Stvarno, ne lažeš? Ma ne, sad više nema potrebe. Slušaj, Brazor, moja žena samo uopšte nema velike troškove. Meni dnevno treba litar rakije, litar mleka i jedna mačka. Jes, a šta si ti mačka? Pa da popijem mleko. Zdravo, ja tražim posao. Dobro, a imate li iskustvo? Naravno, evo već 5 godina ga tražim. Sedi učenik na času i piše status na Facebooku. Svi uče, samo ja na Face. Nije prošao minut, komentar ispod statusa od profesora. Hoćeš da ustaneš da vidiš keca ili da te tagujem? Vreme je novac. Reče konobar i sabra račun sa datumom. E, Simče, brate, znaš jedno kad se devojka udaje, a nije trudna, znaš kako se to zove? Pa ne znam, Drakša, ali znam da ti znaš. Kako? Udaje se na prazan stomak. Pita nastavnik đaka. Jeli, Perice, ko se juče ono penjao na moju jabuku? Nastavniče, ovde u zadnjoj klupi se baš ništa ne čuje. Kako se ne čuje? Ajde, dođi ti malo sedni na moje mesto, a ja ću na tvoje. Pa mi ti postavi pitanje da proverimo to. I tako oni zamene mesta. Nastavniče, da vas pitam, ko je noćas otišao sa mojom sestrom u mrak? Vidi stvarno, Perice, ovde u poslednjoj klupi se baš ništa ne čuje. Jednom su nazvali ulicu po Chuck Norrisu, ali niko nije smeo da gazi po njoj. Imam 19 godina. Oženjen sam sa 38-godišnjom udovicom koja ima 20-godišnju kćerku. Tu kćerku je oženio moj otac. Tako je moj otac postao moj zet, a kćerka moje žene je postala moja maćeha. U januaru smo moja žena i ja dobili sina. To dete je brat žene mog oca, dakle šurak mog oca, ali je i moj ujak, jer je brat moje maćehe, to jest moj sin, istovremeno i moj ujak. Oko 2 meseca kasnije je i žena mog oca dobila sina koji je moj brat, pošto je sin mog oca, ali je i moj unuk, pošto je sin moje ćerke, dakle ja sam brat moga unuka i pošto je muž majke neke osobe istovremeno njen otac, znači da sam otac ćerke moje žene, to jest i brat njenog sina, dakle ja sam sopstveni deda. Mozak je fantastičan organ. Počne da radi čim se probudiš i ne prestaje dok ne stigneš na posao. Deda, da te pitam, je li istina ovo što kažu devojčice da su svi muškarci budale? Nitaltine, ima i neoženjenih. Vi voda za kavu. Ja pitam mater šta da radim, a ona kaže zaspi. I ja legnem i zaspim. Saobraćajna policija, dobar dan. Molim vas, izađite iz automobila. Gospodine, ne mogu. Ja sam pijan skroz. Aj ti unutra. Jeste li čuli? Nema više sklekova. Chuck Norris ih sve uradio.